Boli me briga. Niko nije u žutoj bija, bro. Ja sam u zelenoj bija. Supresor ništa ne valja. Ali ću ga uzeti, nemam pojma zašto. Ko mi ovo dolazi? A, ajmo se timat, nemoj, ajmo se timat. Ne. Sad se moram healat. Ja se isto moram healat. Sad ću te invita, pričekaj. Ne, ovaj jugubigule, neki tamo ono nešto. Daj mi nešto heala da nosim ako treba. Daj poniću big shieldove. Ne možeš ti mene, što je najjače. Imamo tamo likove. Imaš aura. Tamo je bila. Možeš. What? Imaš tamo lika, pazi. Lajče, umri. Krekam taj tu kod tebe. Šta ima onaj skin koji onaj, kao se zove, koji Toni. Ono, znaš onaj skin. Ubija sam teammate-a. Ali jesan. Jesi. A daj, mislija sam da si ti, dobro je. Dupac, Laos. Čekaj, daj, invita ću ga opet, pričekaj. Ne Bruno, evo ga. Invita sam ga. Koja je, ti to piće Bruno? Piće. Ti govorila Bruno? Ma, to sam slučajno. Jakov, što je ako igra? A nemoj njega invita, molim te. Je samo... Ark Survivor. Okej, okay. Treba ti se update-at. Okidoki. Imaš neke nešto, neke koje za pikex onaj od Maje, znaš. Imaš nove stylove. Za to imam za neki... Ovaj odešta ga ja suspektan, lik je krekan. Napisa ić e. What the? A biće pićo e. Ko zna? Biće da ide. Opa! Jesi vidjela di sam ja uša? Nisam. Samo zanemarite ovo što neko piše. To je neki dosadni lik, nemam pojma nijako je to. Ko piše? A moj brat sin, ko će igra s nama? A ne žel... Ne da mi se sad na split screen igra, komu se to da? Al na split screen, ne. A onaj Marko 6-5, a što to ne igra? Krekan! Tamo. 132 dobija. Eno ga onaj tamo, kao se zove, zaboravio sam se kao se zove. Ove vamo treba kucat. Vamo likovi! Teammate moj će da bi bro. Nokan. GG. Vamo, ne smij ga digni, pazi. Krekan. Vamo! What? Ne smij ga dignit. Diga ga. Diga ga je. Fuck! Kako ga je li... Ovaj ti je ode low. Za malo. On je bio knock
Man, what? Ima i 20 skina izgleda. Uvamo, ovi su vamo plebovi. Neki face plih. Neka Ivane kaže šta hoće. Ovaj lik će vina 100%. Ovoga lika sam da, skoro snajpa. Ja sam lika onoga noka, jeste vidjeli ono? Kao sam ga snajpa. Ko nije vidio neka se srami. Da. Ko nije vidio neka se srami. A to Ivan piše samog mobitela, lol. Nego sa laptopa lik piše pa onda ono. Di ćeš ti, di ćeš ti, di ćeš ti. Aj ulazi, ulazi u ovo, ulazi. Dobro je pa što ne za ovaj snajper. Ajde sad ćemo ovako tu. Sad imam epic snajper, šta ćemo? Nemam gold viš. Bolje ne edite od mene, neka sam sram. Krekan 126. Jebote, je. Krekan 126. Cijano, pršac! Ovi ode. Imaš slovo pričele, Big. Uuu, iman, Big, iman, Big, iman, Big, dođi, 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 dođi. Daj mi, Big. Šta? Kako mi laga, fuck. E, pazi, rašaju te. Evo ih obojca, evo ih obojca, pazi, pazi, leđa, pazi, leđa. Uzet će meni heavy, 100%, je sam reka. A još sam ih low-a, e, koja sramota. Neka. A, kakav sniper simulator, a? Jebo se. Ovi to považu da sam na svaki šašta sniper. Više. Ovo je... Čekaj, a Trnao će igrat s nama, jel? Ako je... Ako Lix... Aha, ne da. Eto mi. Ako zna jel ona stream, ono... Moš igrat sa nama. Kucaju te! Pazi, bolje ti se pedaj. Pedaj se, pedaj se. Nemam ped. Imaš, gori ti je bija ped. Samo što ga je lik zagradija. Bravo, bravo, bravo! Možeš ga, možeš ga! Koji si ti kralj? Sad će ga neko dignit. Au, dobro je trstalo ga. Sad će... Hajmo i biti. Ha, neka bude. Što sad ne uđe? To je pak i prije pa će nas... Pa će se... Ajme dali, party je private. Ja mislim da sam stavio public. Ja mislim da mi je party public. Nije, nije public. Evo ga, sad je public. Di si ti? Ma boli mene briga, ja ulazim ovdje. Zelena, zelena. Ja sam išla neko, ne znam ja. Nemam snajper, a što postoje ovaj? Lik mi neće, ako je juza snajper, lik mi neće dat. A bolje snajpan na njega. Koji si ti bazi? Jesam ja s tebom možda? Nisam. Nec, nisam. Daj, daj ped. Ja sam neće vrna. A ti? Ajde, daj, nemoj me zezat više. Gdje je ovaj otiša? Aj, zelen vrašaj. A pa si bazi! A pa s tebom sam, aj nemoj. Zezat. Nisi! Evo ga napokon, zezat. A pa si bazi! A prikini više! Čekaj.
What? Ali s kojoj si dolazi, da znam! Baš. Do... Pomagaj mi, molim te, nemoj se zezat. Da mi ti kažeš, di si si dobro bilo, onda bi... Ovaj lik ima aimbot 100%. Aimbot 1000%. I ima lik usranje aimbote. A zato je noob. Ha, to ti svi noobovi imaju. Ne! Ja ću ga ubiti. Šta? Ovaj lik ima aimbot, šta je ovo? To! Napokon! Ovaj ode gor ti je, sa šta je na tebe? Tvoj teammate ga je snajpa. Aura ti je low. Trčat će me! Možeš ih ti samo bojicu ubiti, samo da znaš. Mogu vidi koliko ima HP, ajde šta. Popi. Oh! Ja sam mislija, pa... Nemoj ići izvan zone, ne smijte taknit zona, sinko. Biš. Šta se bojim dam? What? Što velika govori nam pomalo? Ne igra trna sa nama, ali nam pomalo će li uopće igrati? Klep! Ovaj lik... Mamut neće, mamut je plebčina i po. Ovaj umra od fall damage-a 100%. Oni nemaju maca. Da, ovaj bi se treba spuštat doli. Neka ima za ovaj... Ako ga mamut ubije, on je najveći pleb. Ja sam mamuta raznija, ono. Jel ga noka to? A. Čuješ me? Je, noka je mamuta on. Je, noka je mamuta kad je... Čeka, koga je onda noka? Biće Auru. Auru je... Da, Auru je noka. Aura je osvog damage-a. Nije, on ju je ovaj. Aura je osvog damage-a, je. Ovaj će isto umri od full damage-a. Sad! What? Ovaj liču ga trepa u zoni. I'm below the moment, yeah. Di ćeš ti ući? Ne znam. Ja ušao u crvenu, boli me briga. Ja i ti se timamo, jel' tako? Ne, pošto ćete moj teammate dobiti i plus ima malo ljudi, pa... A daj. Svarno glupo je. Šta? Da se timim. Naravno, sad ti ideš na mene. Ne idem. A neko kome raša? Ne znam. Nemam heavy. Nemam heavy-a.
Ima na ovaj supresor, ali ga neću ni uzimat, zato što supresor je sranj. Ovdje nigdje sinko moj nema heavy. Ovdje sinko moj nigdje nema. Se ova dvojica ti imaju? Ne znam šta ću radit. Sada se mater naručila miš. Ovi se ti imaju! Mama mi je, kada sam naručila miš. A ćeš igra na mišu i tipkovnici? Tipkovnicu ne imam, ali miš ima. Aj da tipkovnicu ti je ono najlakše, znaš. Šta zna, ne treba ti sad bit, ne znam ja, nekakve kvalitete. Ja imam dvije tipkovnice. Hoću prodat jednu tipkovnicu i mi za 500 kuna. Aj je! Mina, te loćeš. A pa nam po. A može, aj, sad ću ti opisati, znači u dobrom stanju. Eto, to je ko prvo, mogu ti je i slikat ako hoćeš. To, barem imam supresor. Hoću ti je slikat? Slikaj, ajde. Aj, čekaj, hoću... A nakon ove runde ću ti je slikat. Ovdje triba se ruši, ovo ruši, ruši, ruši! Ovamo će lik izletit. Ruši ovo, ruši ovo! To triba rušit. Ali ono ne zna... Jel ono fokus možda? Kucaj ga, kucaj ga, kucaj ga. U, ono je onaj. Pucaj me, pucaj me. Pucaj me. E, skaš... Kako on je snajp... To! To! Ovdje lik. Ovdje lik. Ne zimek. Ja sad ostavim da onda uvijem ti pomoći u uzoslu. U suplevara. A pari da sam ja dobar. Na tipkovnici i mišu, moš mislet. Na sve je bolje neći do. Kuj sam ja pleb, sinko, ja moram skočit. Evo ga dol kod mene. Krekan! Aj, idem ti slikat! Pošalje nam moju adresu i... Aj, je! Ej, sad ono... Da slikat ću ti je. Paš vidit. Slikat ću ti koju koristim. Slikat ću ti onu koju... Slušaj me, Jole.
ti imaš e, ja tebi neću prodat tipkovnicu imaš, nego ću ja tebi dat. Kužiš, kužiš. Thanks! To si kraj. Da ću ti je sad... Pričeš mi ga. Da. I skraljeno. Na moj ruku dođe da snima, da ti dam koliko hoćeš, bubonova ako hoćeš. Mogu ti je na kući dat. Kad budem došao. Ne znam nego i bubonici. Pokazat ću ti sve šta sad koristim. Znači ja je koristim jedan predobar miš, samo da znaš. I naučit ćemo igrati mi... naučit ćemo igrati drugo. Ivane, daj mi samo tipkovnicu i miš da mu slikam. Pričekam, Ivane. Alo. E, kad ti nju da, ne, znači, znaš kako je lagano ti... Može igrati, čekaj. Može igrati samo na, na, tipo, na mišu ili na tipkovnici mišu? Tribaš na obo dvoje. Idemo rašat ovo ovdje. A našem sve im plebo na neke. Evo. Meni je, ja samo moram nauči buildati, to je to. Sto dvaj šest! Sto malik je plebara i po. Majka sam ga ja nekak. Nas je troje u timu da ti ovo vidiš. Mi ćemo vinat 100%. Vinat? Da. Uuu! Koga si ti to? Moj primit me... Moj timit me je lovo. Sad ću ti čekat, sad ću ti slikat. Samo, čekaj, di ću je stavi pa ju slikat. Znači, ja ti imam, da ti vidiš, uđi u zelenu ispred. Na ovo je što ću ti ja dat. To, znaš kako je lagano stiska tipke, ne treba ništa. Ali je kvaliteta dobro. Da. Samo što nije sad neka poznata marka. Nešto što nije, ja znam, White Shark, šta već. Marko Česka, znamo sam išao skinistu kvalitetu. Ok. Ej, Marko. Čekaj, sam dok ključim ovdje. Šta je bio ko borio o stanu? Ma nije nego sam ti govorio, ala, šta je sad? Znači ono, pre dobro je, samo ej, ne mičeš se na duplo V, A, S i tako, to ću ti ja namislit, samo da ti kažem da se na to ne mičeš, onaj, ono, ne krećeš se s time. Ono, krećeš se sa onim, kao se zove, ovim, zabora se kao se zove. Zašto ja ne bi mogla namisliti te tipke? Pa možeš ti namisliti te tipke. Pa hoću. Imam plan. Kad me ti budeš spekta, ti ćeš reći. What the fuck? Zašto? Ivane, evo sad ću ti je slikat. Ja tebe sad spektam. Ako nisi zna.
Vidi, je luk. Samo da ti kažem, talijanski nisi uopće završio. Jel ti to znaš? Znaš još 5 zadataka niz dom. Nemoj me gledati, imaš geografiju prepisat i lepiru ćeš početi. Znači imaš još 10 minuta. Da, da. Taj lik je low, ja sam ti ga iz low, a lik je krekan bio. Kad sam ga pucao. Gdje si mi sad ti ovdje? Evo ga. Foto. Pa ne mogu ja sad mi. Vidi mi luta, evo se. Imam plan. Jesam. A tu ti je bio taj lik. Tu ti je bio taj lik pa sam ga bio raša. Aj nakon ove runde pogledaj sliku. A mi je prazan lik. A pa sve ga punet. Pa šit. A, lik se hila. Ovo je meni radio, pa sam ga samo rušio. Lik pije big. Hoće li to Jole Radić uspjeti ubiti ovoga lika? Uuu, Jole uzima high ground! Da... Ode. I nema ako ide. Znači sad kad budeš vidjela tipkovnicu. Oću. Sad kad vidiš tu tipkovnicu. Ne znam hoće li se svidit. Tipkovnica. Ono dobra je. Znači ono lagano su tipke ono zamicati to. Jel mi nisu loš lako. Sve što ovaj on napisa. Ej Marko, jel bija da danas update odgovori? Je, bija je danas update. Danas je bija update. Čeka, kako dom? Hoćemo se timat na ovoga lika. U koji si ti boj? Šta? Pa možda ga je kupio, ono. Jesi ti već pokazao? Da, ne, nisam. Ja, ja sam. Evo, sad ću ja sam onda završim ovu rundu. Onda klepa noga malog Andreja. Meni laga naš kako, aj, back to hub. Gdje si ti? Ja propadan ode dole. Ono, neko misli.